da je isto ostalo tako. Da televizija nastavi da postoji i da pomognemo zaposlenima i zbog neizmjerenih obaveza za zarade i kroz socijalni program budući. Kragujevec je veliki grad i mora na televiziju. Ja verujem da će tržište svakako da izrodi nekakav medij koji će da pokrije ovu teritoriju. Nama je privatizacija bila nametnuta zakonima, propisima, kada Kragujevac nikad ne bi dozvolio sebi da ostane bez televizije da nije bilo tako. Žao mi je što nismo tada bili u finansijskoj situaciji da pripremimo televiziju za privatizaciju. Za neko vreme. Kad je naravno primio je ovu peticiju za opstanak Radio televizije Kragujevac, tu ima 10.540 potpisa. Ispada da niko nije odgovoran i pored tih blokiranog računa postoje neplaćeni računi Elektrošumadije pa nam je isključena struja. Jedino ko bi eventualno to mogo da reaguje nešto i da to ubrza i ovde premijer Aleksandar Vučić i ministri u Ministarstvo privrede i Ministarstvo kulture i informisanja. Gde vi vidite rešenje? Pa mi smo se obraćali svim nadležnim institucijama i prosto čovjek ne može da veruje da rešenja nema. Rešenje postoji, samo ga treba pronaći. Verovatno oni koji su nadležni bi trebalo više da razmišljaju o tome nego mi. Ono što nas u svakom slučaju veoma raduje i veseli da smo skupljajući peticiju i podršku građana imali veliku podršku među našim sugrađanima, među ljudima koji žive na teritoriji čitave Šumadije. Nema stanovnika grada Kragujevca i Šumadije koji nije želeo da dođe i da nas podrži. Mi smo došli u situaciju da ne znamo šta se događa u našem gradu i da moramo preko vas, preko RTS-a ili nekih drugih javnih servisa, da saznajemo šta je prioritet za naš grad. Mislim da to nikome ovde nije potrebno. To su pokazali Kragujevčani. Ja sam bio prisutan kada je po 10 ljudi čekalo u red da se potpišu za ovu našu peticiju koju smo predali danas gradonačelniku, a koja će biti predata naravno i premijeru i svim ostalim ministrima kojima je potrebno. Mislim da je to sramota za ovaj grad koji je četvrti u Srbiji.